Ide, ide, ide. Goni ovaj, dobro mu. Goni, goni. Ovo traga. Neće na nas, neće. Ne može, kod me ta arena jako dobra. Jesi, jesi, sve ide svakom. Četiri reda, guma je čovjek po redu. Ajde! Natrpo. To juče se šou snimi. Moje je 4 km u Rikvesu. Šalj mi to. Išću. Pošalj mi taj snimak. Iće snimak na YouTube. To kad odjaviš pošalj mi odmah. Išću. Još jednom ne zaboravite i 25.9. kaže Sunce Rudeja Bjelajcu kada je ove Vožeću Dumanu njegovom sinu Tumu Pa. Dobrodošli 25.9. veliki spektakl. Ovo je gotovo. I doktor Drale Stanivuković, sponsor Dumanovića. Evo će mu i valjati ovaj, vjerovo. Ali ljudi, interesantno... Kad da, čovjek džabe jebote, onaj, znaš šta je. Znaš šta je? On gore namanjač, jel? Nije. No je ko Dumanu, Bjelajcu. Ko Dumanu, Bjelajcu. Tamo 20 dana prije izbora, logično da je džaba. Neće biti džaba. Džaba ulaz ko Dumanu. Joj, ja.